Paun i ždral. Uobraženi paun je raširio svoj prelepi šareni rep i šepurio se čekajući da naiđe neko ko će mu se diviti. Ostalim pticama je dosadilo njegovo hvalisanje, pa odlučiše da ga nauče pameti. Uzdajte se u mene, drugari, vidjet ćete kako ću ga namagarčiti. Predloži ždral, pa namjerno poče da se šetka ispred pauna koji mu reče: jadan li si, ždrale, sa tim bledim perjem? Pogledaj kako je moje šareno i blistavo, baš sam lep, zar ne? Ždral mu odgovori: možda i jesi lep, ali tvoje perje je tanko i slabo, pa ne možeš da letiš. Moje perje jeste neugledno i bledo, ali je zato snažno i diže me u visine, u nebo. Pa on pokunji glavu, postide se i ode.